Negujte igru kod vašeg deteta, jer na taj način dete najbolje uči. Dobar dan i dobrodošli na naš kanal Glas vaspitača. Naša današnja tema jeste značaj igre. Igra je ključna za učenje i za razvoj vašeg deteta. Kada se dete igre, ono na različite načine i uči. Kroz igru vaše dete upoznaje svet oko sebe, razvija svoje socijalne veštine, uči da vodi računa o sebi i drugima i na taj način razvija svoj jezik i komunikaciju sa drugima. Za decu je jako bitno da imaju različite vrste igara, a to podrazumeva slobodnu ili usmerenu igru, takođe i individualnu ili grupnu igru i igre na otvorenom ili u zatvorenom prostoru. Slobodna igra je neplanirana igra i ona se dešava u zavisnosti od toga za šta je konkretno dete u tom momentu zainteresovano. Takođe, ovo je igra u kojoj vaše dete može da razvije svoju maštu i dešava se spontano. A usmerena igra to je organizovana igra koja se dešava u određeno vreme i u određenom prostoru. Uglavnom, usmerenu igru vode vaspitači ili roditelji i kad kažem da je to organizovana igra, mislim da ona obrađuje jednu temu. I uglavnom ovu usmerenu igru vode vaspitači ili roditelji. Usmerene ili slobodne igre mogu se odvijati ili na otvorenom prostoru ili u zatvorenom prostoru. Igra na otvorenom ona pruža deci priliku da što više istražuju, da budu fizički aktivni i da troše svoju energiju. Kako vaše dete raste, tako se i njegova igra menja. On kroz igru još više eksperimentiše, dolaze mu nove ideje i postaje sve više i više zainteresovano za neke druge stvari. To može značiti da im je za njihovu igru potrebno više vremena i prostora, što znači da biste vi kao roditelji ili vaspitači trebali to da obezbedite. Vaše dete voli da se igra sa vama i uživa u provedenom vremenu sa vama, međutim, normalno je da ponekad i poželi da se igra sam. Kada dođe do takvih situacija, najbolje je prvo da posmatrate vaše dete i ukoliko je to potrebno da se uključite prosto da bi malo obogatili njegovu igru ili da bi ga usmerili. Postoji mnogo materijala kojima možete obogatiti igru vaše dece, kao na primjer što su krede, plastelin, testo, obručevi, kante, kutije. Tako je. Sav materijal koji se nalazi u vašoj kući možete iskoristiti da obogatite igru vašeg deteta, ali naravno ovo sve zavisi takođe i od uzrasta vašeg deteta. Morate voditi računa da mlađe deca naravno ne sme da se igraju sa nekim stvarima, kao što su već i upoznati svi. A što se tiče predškolaca, možete koristiti različite posude iz vaše kuhinje ako žele da proizvedu neku muziku. Isto je jako važno da kažemo da u slučaju vaše dete ne želi da se igra neke određene igre koje je ono samo započelo, nemojte ga nikako forsirati da nastavlja dalje, jer on se u nekim momentima može zainteresovati za neku drugu stvar koja je u tom momentu njemu bitnija ili interesantnija, tako da ga pustite slobodno da sam bira svoj tok igre, vreme i mesto. To bi bilo sve na ovu temu koja je značaj igre i koliko je ona bitna za vaše dete i za njegov razvoj. A ukoliko imate nekih pitanja, možete nam postaviti naravno u komentarima ispod ovog videa. Ili nam poslati poruku na Instagramu. Tako je, naravno. A mi se do tada vidimo u sledećem videu. Čekaj, nemoj da krećeš još. Ajde. Evo kreće. Nije dobro, moraš iz početka. Ajde, malo popiju što počnemo, ozbiljno. Lakše mi je kad te ne gledam u stvari. Okej. Kroz igru... Čekaj. Evo, kat. Znači, ovo sve briši pre toga. Ne mogu, kako se zdržavam se, ali ajde. Šta sam sad ja trebala da kažem? Jesi s ovom snimao lavove? I tamo u Africi si sa njom snimao? Pip. Ili ja sad pričam ili ti? Ti si žuta. Ti si puno, znaš što kosu. Viš ovaj čuper. To je normalno. Čekaj, smejem se. Nismo mi ozbiljne. Jel to? Mi smo završile.